Dragi svi, zdravo. Vera u život i naš video kanal posvećen borbi protiv karcinoma, to je posvećen borbi za naše zdravlje. Radeći ovo što radim već ovoliko godina i posle hiljade i hiljade pacijenata, definitivno sam shvatio da negde ključ uspeha u borbi protiv karcinoma i pobede nad bolešću je u stvari ono što ide iz naše glave. Moramo negde da shvatimo da je taj energetski deo koji su naše misli, naša svest, podsvest i tako dalje, ono što je ključno za nekakvu pobedu nad bolešću. Jer, zapamtite, ne postoji telo bez duše, niti duša bez tela. Znači, telo je faktički kuća duše. To su zidovi, to je ono bez čega duša ne bi mogla da postoji na ovoj planeti. I kad tako to pogledate, ta neka naša duša, naša svest, ta energija koja cirkuliše kroz naše telo utiče i na rad naših organa, u ostalom, kako naše srce kuca, jel? Neka energija, neki signal mu daje znak kada treba da kuca, kad mi treba da dišemo i tako dalje. To je sve nešto na fiziološkom nivou. Međutim, postoji i onaj drugi deo koji definitivno utiče na opšte zdravstveno stanje, veoma ga često povezujemo sa stresom, jel? Pa znate, imate onu staru narodnu, toliko sam se iznervirao da me zaboleo stomak. Znači, od vajkada se zna da naše emocije mogu da deluju na naše telo. Izvinjavam se. Ono što je interesantno, to je da mi toga realno nismo svesni, to se negde podrazumeva, jel? Pa smo sad došli u situaciju da se veoma često nerviramo, da se stres podrazumeva, jer živimo u vreme kada smo okruženi stresom, jel? Mi smo jedina animalna vrsta na ovoj planeti koja ima sekundu, minutu, sat, dan, godinu i tako dalje, i sve gledamo kroz vreme, da li ću da stignem, da li sam platio, da li nisam platio, da li ovo, da li ono, i to je neki latentni stres koji definitivno utiče na nas. Na sve to kad dodate i našu priču socijalnog života, jel, da smo mi povezani sa ljudima, tu se pojavljuje najviše stresa i to je negdje što sam radeći ovo video da obara izuzetno puno imunni sistem. Ovdje ću posebno da podvučem jednu kategoriju, a to su žene ovog podneblja, koje su, to je očigledno jedan obrazac ponašanja, života i tako dalje, u situaciji da se mnogo, mnogo više žrtvuju nego što treba. Znači, generalno žene ovog podneblja daju više emotivno nego što bi trebalo da se da. A to je nešto što vremenom troši njihovu energiju. I kad god sam imao prilike, a bilo ih je jako puno, hiljade njih, uvek sam vidio taj obrazac da su one negde generalno se trošile, davale sebe više nego što je trebalo. I tako barale svoj imunni status organizma. Posebno, znate, ona priča, ajde neka, važno su oni, nisam ja bitna, dobro, poseću ja i tako dalje. I onda negde se pojave prvi simptomi, vi žene to ne odreagujete, nego ajde juri za detetom, juri za mužem, juri za šta god, mamom, tatom i tako dalje, i to ide svojim putem i onda kad postane veoma ozbiljno, onda se svi negde opasuju. To nije dobro. Vi morate da shvatite da vi, žene, nama vredite samo kad ste žive i zdrave. I tajna je u stvari da naučite da volite sebe. Ja ne pričam da budete egocentrični, da budete narcisoidni, ne. Ali reći nekome ne, koga voliš, ne znači da ga ti ne voliš, nego u tom trenutku čuvaš sebe. Šta znači naučiti da voliš sebe? To znači da prvo sebe namiriš, kako emotivno, tako na fiziološkom nivou, ne ugrožavajući druge pri tome, ali prvo ti. Jer kad si ti dobro, daćeš mnogo, mnogo više drugima. I to što daješ je mnogo kvalitetnije. Znate, kažu, treba biti optimista. Šta to znači, biti optimista?
Na planeti postoje optimisti i pesimisti. I svi imaju svoju funkciju. Optimista izmisli avion, pesimista padobran. Znači ima svoju funkciju. Kaže, budi pozitivan. Pa ne mogu da budem pozitivan, brate, ušto sam na levu nogu, jutros nije mi ni do čega. Loše sam spavao. Kako sad ja budem nasmen? Ne ide. I to je legitimno pravo da budem na 3 ćoška, jer sam ustao na levu nogu. Ali voleti sebi je skroz druga priča. I kad sam ustao na levu nogu, onda ću da probam da pomognem sebi, da volim sebe, da izađem iz tog nekog neprijatnog stanja u kom se nalazim psihološkog, ne bi li sebi pomogao. To je ono što ja pokušavam da kažem sve ove godine. I tu leži negde ključ borbe protiv karcinoma. Kad naučiš da čuješ sebe, naučit ćeš da čuješ signale koje ti telo šalje. A telo šalje signale sve vreme. Nemojte da se lažemo da ono ne šalje. Nego zbog svojih obaveza i zbog svega druga, mi to sve gurnemo onako pod tepih, a nije strašno, ma jok, to nije, dok ne bude kasno, kad shvatimo da jeste. I znate, kad saznate da ste boli od karcinoma, onda krenete da tražite pomoć. Pa te kod lekara, te izađete na internet, te čitaj ovo, te rekao onaj ovo, te Miloš rekao ovo. Ne, ljudi. Pomoć je u vama samima. Ali morate da naučite da ga čujete. Negde tu se krije tajna. Znate, medicina pokušava da reši simptomatiku. Ako je tumor u pitanju, onda da, kako zna i ume, metodama koje posjeduje, smanji tumorsku masu. I šta smo onda uradili? Smanjili smo tumorsku masu i šta vam onda kažu? Sad ste u remisiji. Pa doktore, šta sad? Šta to znači? Pa čekamo da se vrati bolest, pa ćemo mi opet da je napadamo. Tema je da se bolest ne vrati. Znači, samo mi možemo da zaustavimo progresiju te bolesti, baveći se sobom i svojim imunitetom. A 100 puta sam vam rekao, imunitet nije tableta, nije imunofan, nije LDN. To su stvari koje radi na fiziološkom nivou. Imunitet je sve. I kako misliš, i kako živiš, kako jedeš, kako se obraćaš drugima, kako se obraćaš sebi, sve je to negde imunitet. Uostalom, rađamo se sa tumorskom ćelijom, svi na ovoj planeti je imamo. Zašto smo mi obolili, oni nisu. Šta njih čuva? Njihov imunitet. I zapamtite, imuniteta nema dok ne naučite da volite sebe. To je tema. Da poklonite sebi ono što vaše telo, vaša kuća traži. Znači, kad vam telo kaže čisti kuću kao što je čistite, inače, očistite i svoju kuću. Izbacite sve te toksine iz svoje sopstvene kuće, to je iz tela. Kako na fiziološkom, tako i na emotivnom. Ili misaonom planu, kako god. Očistite se. Naš život se sastoji samo od onoga što mi vidimo. To je naša svest. To je život. 100 puta sam vam rekao, postoje 2 dana u godini, kad nikad ništa ne možete da uradite. I juče i sutra. A svi smo zaglavljeni, neko juče, neko sutra. A danas, koji je život realno, curi vam kroz prste kao onaj pesak iz peščanog sata, koji kad ode, se više nikad ne vraća, to je vaš život. I mi svi negde ne živimo život. Živimo neku fikciju, sutrašnju ili jučerašnju, nebitno. Iz tog danas se nalazi mir, svoj sopstveni mir. Naučite da čujete svoje telo i naučite kako da se borite. Pogotovo kad imate karcinom. Jer tada jedan put grabimo znanje, pokušavamo, to je da dobijemo znanje kako da se borimo, ne možemo to tako lako da uradimo. Previše informacija, mnogo nas svi zbune. I kako da se odbranite? Jedini način je naučite da čujete sebe i svoje instinkte. Ništa na ovom svetu vas ne čuva kao vaš rođeni instinkt. To je najbolji lekar.
Ukoliko smatrate da ovo što mi radimo je dobro, molimo vas, lajkujte ovu našu stranicu, širite dalje, pomozimo jedni drugima. Sve najbolje, živeli, vaša vera u život.